Ćao ljudi, napravio sam malu grešku prilikom prošlog izlaganja. Rekao sam da je objektivno da je finale između Argentine i Brazila, ali mislio sam da objektivno je da je finale između Brazila i Francuske, jer te dve ekipe imaju bukvalno 3 tima. Izvinjam se na ovoj grešci, što bi moja učiteljica rekla, lapsus linguae. I šta bih još dodao? Da, realno svi smo priželjkivali finale između Argentine i Portugala. Svi smo želeli da gledamo sudar Lea Mesija i Cristiana Ronalda. Da ne bude samo da su se borili u El Clasiku Real Madrid-Barcelona. I realno to bi bila kruna karijere za jednog njih dvojicu, pošto su to dva fudbalera koji su objektivno obeležili ovu epohu fudbala. To je sve što sam želeo da dodam. Voli vas vaš Tole Tigar. Ćao.